Ova godina takođe nije bila blagonaklona kada je reč o kukuruzu. Prema mojim informacijama, gde sam razgovarao sa poljoprivrednicima, kukuruz je desetkovan, gotovo da su stabljike sasušene od velikih vrućina. Tako je. Suša je takođe, kao i grad, kao i pozni prolećni mrazevi, uzela danak. Znači, globalno zagrevanje utiče i na najrašireniju, znači, ratarsku kulturu, to je kukuruz kod nas, tako da ima zaista parcele koje nisu dobre, gde neće biti apsolutno nikakvog roda. Tu prvenstveno mislim na one parcele koje nisu pripremljene kako treba, znači gde nisu kompletne agrotehničke mere pripremljene, što se tiče i dubokog oranja i đubrenja, mislim i na organsko i na mineralno đubrivo, i normalno tu nije ni dobar izbor hibrida napravljen, tako da imamo i takvih parcela koje jako loše izgledaju i sada su u jako lošem stanju. Međutim, suša i zemljišna suša je bila i vazdušna suša, i to u najkritičnijim momentima za kukuruz, a kukuruz je najosjetljiviji za vodom 10 dana pre metličenja i svilenja i 10 dana nakon toga. U stvari, to je period kada se i vrši uprašivanje, tako da visoka suša je maltene i sušila polen i nije došlo do oplodnje, a imamo i parcele koje su na, znači, s dobrim zemljištima, na plodnim, strukturnim zemljištima, gde je pripremljena dobra agrotehnika, gde je pravilno izabran pravi hibrid za to područje, i tu imamo, znači, tu će i biti roda i te parcele su u jako dobro stanju. U ovom trenutku najnovije padavine, obilne padavine, oko 60 litara na metar kvadratni, da li donekle mogu popraviti stanje ili ne? Stanje će popraviti na tim parcelima koje su dobre, znači njima je dobro došao. Inače, na ovim parcelama gde uopšte i nema klipova, nema zametanja ili je to u nekom manjem obimu, gde je tanka stabljika, tu ova kiša neće doneti nikakve dobrobiti. Ja ću vas samo zamoliti da ipak malo još dublje zađemo u oblast koja ipak ne pripada vama, već ratarima, ali samo da kažemo i to. Šta valja da učine poljoprivrednici koji na svojim poljima, dakle, nemaju roda, a stabljike još uvijek nisu totalno sasušene? Da li se tu nešto može iskoristiti od kukuruza? Pa naši proizvođači su i prošle sedmice se konsultovali sa nama šta da rade, jer vide i oni da neće biti tu ni klipova, ni bilo kakvog roda, pa smo savjetovali da ne dođe do kompletnog isušivanja biljke, jer prizemni listovi su se do polovine biljke isušili, i tu smo i savjetovali gde imamo zelenih delova da mogu da počnu sa izradom silaže koliko je toliko moguće da se to sve iskoristi.